Bili vredno si počeo u 2006. Ja te malo ovde ostavim, a ti odmah kreneš da testiraš te uređaje, a? Kako to testiraš? Pa kako to testiraš, jesam ti rekao da ne možeš na stolu bez podloge. A ne može tako, vidi Bili, mi smo dobili ozbiljnu opremu da testiramo. Pogledaj, ovo za sledeću emisiju, vidiš. Ovde lagerujemo opremu, kao što sam ti objasnio, a moramo da testove vršimo u laboratoriji. Ajde, ajde idemo da vršimo opite u podrumu, ajde. E, pa vidiš, lepo ovde u našem okruženju, mi ćemo pravi naučnici. Znaš, ja ću sad ovde da ti postavim ovo, ovaj zadatak, ajde, spusti to. To ćemo da sledeće emisije, nećemo to sad, vidi. E, ovde postavimo to. Pazi, cilj današnjeg projekta je da utvrdimo da li ovaj mali procesor može da izdrži pritisak ove farbe i da onda odredimo najnoviju tehnologiju koja će njemu da pruži najnovije mogućnosti i hiper ultra performanse 64-80 kbita. Eto, vidiš, sad ću ja da ti to markiram, evo, ovde je tvoj cilj, znači ovaj procesor testiram, nemoj ovaj drugi ovo. Kako ćeš izvesti ovaj test? A, četkicu. Nećeš. S tim ćeš. I, četiš sad. Eh, a sad ću ja da vidim da li je meni Keva ostavila nešto ovde, u ovde, u ovu turšiju, što je ovo hrišćanska, mislim, ne, to ćemo sutra. Eh, da vidim. Jao, pogledaj, Bili, kako je lepo ukišeljen ovaj paradajz. Što je paradajz? Ajde, malo probaj. Tako, eh. A ja ću da postavim ovaj procesor unutra, da ga ostavimo do sledeće nedelje, da vidimo da će da nam malo okrezne, kako će onda povuče tu kiselinu, a? Pa dobro, opet si se šlogirao.